u paketu. Policajac meseca na teritoriji grada Pančeva Ljubiša Kokoškov pohvalu je danas primio iz ruku gradonačelnika Saše Pavlova. Priznanje se dodeljuje na osnovu egzaktnih rezultata i obrazloženja koje se dobiju iz policijske uprave, istakao je ovom prilikom gradonačelnik. Ja mislim da će ova dobra praksa da bude nastavljena, jer pred svega ja se nadam da motiviše ljude koji su zaposleni kod nas u policijskoj upravi, ali još jednom siguran sam i znam da u policijskoj upravi postoji dosta vrednih pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova i policije koji svakodnevno rade i na borbi po pitanjima suzbijanja kriminaliteta, ali i održavanja javnog reda i mira. Ta bezbednost građana je osnovni preduslov da bi se grad razvijao. Prema tome, odatle i motivacija za ustanovljavanje ovako jedne nagrade i mislim jedan signal lokalne samouprave i okruga da takve rezultate želi da vrednuje. Zahvaljujući se na priznanju, policajac Kokoškov se i predstavio, kako je istakao, radi u policijskoj ispostavi Pančevo. Radimo na bezbednosti saobraćaja, kontroli saobraćaja, rad po kriminalitetu, ujedno bezbednost građana svih koji su i ovde u Pančevu, a i koji nisu. Interesovalo nas je i kakvi su Pančevci i kada ih zaustave zbog prekoračenja brzine. Radimo na, to jest kontroli brzine, dobri su, svi su dobri. O Ljubiši Kokoškovu i njegovim rezultatima nešto više rekao i starešina Zoran Mitković. Između ostalog radi na radaru, radi sve ostale poslove policije. I po javnom redu i miru i rad po kriminalitetu je naš najveći prioritet, znači bezbednost građana. Znači on je tokom prošlog meseca imao aktivnost svoje na radaru i ostalim poslovima, ali se istakao i po radu po kriminalitetu. Rasvetlio više krivičnih dela, sve to je tako. Ovom prilikom gradonačelnik Pančeva Saša Pavlov ocenio je i bezbednostnu situaciju na teritoriji našeg grada. Bezbednost građana Pančeva je na zaista visokom nivou. Znači ja to ne pričam ovako samo politički, nego gledajući činjenično i statistički, posmatrajući u svakom slučaju, mi imamo odličnu saradnju sa policijskom upravom u Pančevu, pre svega u dnevnoj razmeni informacija koje su potrebne za funkcionisanje jednog i drugog organa. Statistika krivičnih dela ukazuje da je Pančevo prilično bezbedan grad u meri u kojoj može da bude bezbedan uvažavajući sve okolnosti u kojima živimo i definitivno nam je od velikog značaja i saradnja sa policijom baš na sankcionisanju prekršaja, ajde kažem, iz oblasti saobraćaja pre svega, ne zbog toga da bi se od tih kazni samo punio gradski budžet, nego da bi se svi malo mi disciplinovali u svemu tome. Plaketa policajac meseca dodeljena je po četvrti put. O saradnji lokalne samouprave i policijske uprave govori podatak da je pred realizacijom nabavka 6 motora skutera preko Gradskog komiteta za bezbednost saobraćaja. Tako će deo novca od naplaćenih saobraćajnih kazni biti vraćen policijskoj upravi kako bi svoje poslove obavljala još kvalitetnije.